Pa moji virtualni drugari, sada ćemo da postavimo pitanje. Nalazimo se ovdje u jednom nepoznatom mestu. Pitaćemo ovu prodavačicu gde se nalazimo. Gde se nalazimo? U Bavaništu. Nalazimo se u Bavaništu i sada ćemo da vidimo njenu reakciju, šta će ona nama da odgovori kad je budemo pitali da li ste nekada upoznali bogataše koji su se maskirali u siromahe. Pa evo danas. I kreću danas. Se ovako među na, običan narod. Danas. Srećan rad. Hvala. Ne mogu da